ptice sam prihvatio kao nešto što je deo mene, deo neke mogućnosti sa velike mogućnosti za kreaciju. Ja nisam pravio pticu bukvalno što je ptica, da sam ih portretisao ili tako nešto. Ja sam tragao za mogućnost neke metamorfoze, da ja u stvari pticu kreiram. Tako sam sebi dozvoljavao da im izmislim repove, da im izmislim krila, glave. Dobro, glave su ipak bile bliske, to je ono što je se moglo lako čitati da je to ptica. Inače sam leđa, krila naseljavao raznoraznim svojim nekim predmetima. Imao sam čitave gradove. Miljejima, čipkama. Imao sam čitave gradove. Jednu sam pticu napravio koja je predstavljala rat kao najezdu neku, koja je u sebi imala čitave armade nekih vojske ili simbola koji su vezani za rat. I to je za mene bilo ptica straha, ptica užasa koja je tek dolazila. Znači, trebalo iz nje, kao trojanski konj, iz nje je trebalo sad nešto da iskulja. Ali, pošto meni je ptica bila uvek simbol slobode, simbol nečeg što ima snagu da ode, da leti, da pobeđuje, da vraća neku lepotu, onda sam skoro uvek išao ka tome da to bude jedna optimistička ptica koja će svojom lepotom i najavom onoga što donosi doneti nešto lepo.